Hajde, kreni kuće. Ne tako, desno. Tako. Ovo desno, to ti je gas. Hajde, daj gas. Dobro, dosta. Ovo u sredini, to ti je kočnica, to je najvažniji deo na automobilu. Dosta, brate, dosta. Ovo levo, to je kvačilo. Znam, to je kuplung. Nije kuplung, nego kvačilo. To govno pored ruke, to je menjač. Prva ti je gore, levo, druga dole, desno, treće. Ma ne treba ti više, brate. Vozi za mene i gledaj šta ja radim. Šta? Ajde, bre, zakasnio sam na sve.